Filip. Treba da dobije Filip srednji budžet. Razmišljao sam iskreno da li da mu dam ovaj srednji ili veliki, čak sam razmišljao da mu dam veliki, ali eto, nisam hteo da mu dam veliki, baš iz razloga što ja i on, kao što je on rekao, nismo obavili taj neki razgovor. Mislim, mali budžet dobija zato što dobio bi srednji da ima on novac, njemu pare nisu ovaj, opšte bitne. Eto, moj najbolji prijatelj prošle sezone, ovde u Zadruzi, dosta smo pričali, dosta sam pričao ovde o njemu, dosta se pričalo. Sad je ta situacija, kao što ste vidjeli, kad mi je postavio Karić pitanje, što se mene i njega tiče. Eto, čekamo to kao što je... Mislim, nemamo mi šta da razgovaramo toliko bitno, ali treba da sjednemo, da pričamo. Ja sam, što se toga tiče, oprostio, ali naravno sve što u životu oprostiš, ili ja, ili on, ili bilo ko, treba vreme. Vreme treba da prođe. Meni kaže? Vreme treba da prođe. Ja sam rekao u ovoj sezoni kad sam ušao, ko mi je najbitniji, sa kim ću se ja družiti posle ovog realitija, to i da li će sa nekim biti dobar i sa kim ću biti dobar, to će vreme pokazati jednostavno. Ja sam ti 100 puta rekao da ja tebi ne zameram, da mi je više krivo bilo što taj neki odnos koji smo ti i ja imali bio jako dobar. I pogotovo napolju smo onako bili. Jest da sam ja više vremena, znaš i sam da nisam imao vremena da provodimo više zbog, znaš, svega i šta. Znaš kako, bilo mi je, jebi ga, bilo mi je krivo, znaš, kad sam to čuo. Jako mi je bilo krivo kad sam čuo to. Znaš, jednostavno. I dan danas nekad pomislim, znaš, što je moje i tvoje prijateljstvo prekinuto i zbog koga i zbog čega. Kad ovako bolje razmisliš. Ali eto, to je reality, to su reality učesnici. Mi smo reality učesnici koji vidiš i sam kako funkcionišemo. Ne zna se ko je gori od koga od nas. Tako da, Filipe, šta da ti kažem, eto, mi odnos ovde u realitiju ćemo imati, ti si sad sa Dalilom u tom odnosu nekom, da li ćemo se družiti, da li ti hoćeš da se družiš i da li ti uopšte misliš da treba da se družimo kao ja, da budemo onakvi kakvi smo bili. Znam ja da mene tvoji, ja znam da Milica tvoja mene gotivi i da jednostavno sam ti govorio to 100 puta, da ne treba neke stvari, treba da prestaneš, ali jebi ga. Šta da ti kažem još, pričali smo dosta o tome. To je to, Filipe, ne znam. Ja bih volio da, kako se zove, da nekad da budemo bar normalni do kraja ovog realitija, a hoćemo, nema potrebe za bilo čime sad da imamo neke nesuglasice ili bilo šta. Moj život se totalno okrenuo na neku drugu stranu, razmišljam samo o nekim drugim stvarima. Koliko god ljudima zvučalo, znaš, kao tebe to ne zanima, ne, mene to više ne zanima. Taj odnos koji, to što se desilo, mene ne zanima. Jednostavno me ne interesuje, ja hoću neke druge stvari, imam neki drugi cilj u životu. To što sam napravio, ja napravio sam, ja imam druge ciljeve, vidjet će ljudi do kraja realitija, koji su moji ciljevi. I to je to, eto. I tebi kao takođe znaš da, ti znaš da ja tebe niti mrzim, niti... To možeš da vidiš, to možeš da znaš. Ti ako, znaš, ako misliš da je nešto drugačije, ti slobodno reci, ako nije ono kako ti ja kažem. Ne mrzim te, niti ti želim loše da bilo šta. Želim ti sve najbolje, svakako i svima vama, a ne samo njemu. Daj mi mali još jedan.